Sa nama je u gostima danas Aleksandra Stojković, Džidža. Zašto te zovu Džidža? Tata mi je dao nadimak, oj djevojko Džidžo moja. Znaš tu pesmu? Pa sad da kažem da ne znam da ne ispadnem glup u društvu. Da li da zapevam jednu sad ovako u paru? Započeš da sam glup, jel? Oj djevojko Džidžo moja. Kako sam završila fakultet, tako sam se emancipovala. Pa da ti kažem jednu stvar, to i treba. Šalim se, bre, naravno, naša narodna muzika je nešto što mi treba svi da negujemo i da pratimo i da poznajemo. Sad manje više da li to neko voli ili ne, treba da je poštujemo, eto. Reci mi u školi kad su čuli Džidža, znaš kako ono tvoje vreme, Džidža je značilo nešto drugo? Pa, imala sam jedno to pitanje od mog druga u srednjoj školi, jer džidžiš, a ja ne znam. Nisam znala šta to znači, a on, pa kako ne znaš, pa ne znam, pa kaže, pa jer ono, rekao, ne, bre, rekao, ne. I onda sam baš ono pitala tatu, rekao, si ti rekao meni dao nadimak, rekao, stvarno, rekao, zbog pesme, rekao, ili zbog nekih drugih, rekao, stvari, pa da ne bip, bilo je bip i to sve i onda ono, ajde kao, pa da mi u kadar. Ne čujem se. Dekoncentracija. Ne čujem se. Ali eto, ne bežim. Tu sam. Ti nikad nisi ni bežala, ni od čega. Ja ni od čega nikad bežala, ja sam uvek tu. Zašto si se onako, reklo bi se, fakultet je bio tu u prvom mestu, zašto si povukla? Pa znaš šta, nisam se povukla u potpunosti, a prosto je nekako malo zavladalo neko ludačko vreme vezano za muziku, neki trendovi malo neki drugačiji, tako da pokušavam možda negdje i da se uklopim, a možda i ne, ili čekam nešto eto malo možda da se normalizuje, pa da vidimo šta kako, ali u principu ono, dosta mi je oduzelo sada ovo oko fakulteta, oko diplomiranja, pa drugi stepen, master, taj što sam završila, pa sad ne znam ni da li ću ići na doktorske studije. Ali u principu ja sam non stop u studiju. Pa brate, šta će da budeš penzionerka? Doktor nauka. Ne znam kako penzionerka u estradi. Ne, profesor na estradi ću da budu. To po zanimanju, ali kad budeš se vratila i uzela mikrofon... Neću sigurno. Znaš šta, ja idem i ja i radim i sve to, samo što eto malo to medijsko neko pojavljivanje, ajde ovako za prijatelje, ali onako, mislim, nije mi sad neka žurba kao sad moram hitno ja tu nešto, ono, da idem, da ovako, da onako, čekam jedan projekat, sad, ali ću ga baš nazvati projektom, neću kao one naše, znaš, ono, kao umetnice i umetnici kada kažu kao to će biti projekat, ono, ne, ja ovo stvarno hoću nazovem projektor, ne mogu sad da otkrivam još ništa, zato što još uvek čekam da li će se to desiti ili neće, ako se to desi. Od čega zavisi? Pa od jednog čoveka, tako da... To možda tvoj otac. Nije. Ako se to bude desilo, onda ono će stvarno, onda se neće skidati sa televizije. Ko je taj čovek? Pa ne mogu ništa sad još da ti otkrivam, zato što ono stvarno, mislim, bio bi blam da kažem, a da se to ne desi, onda bi se samo izblamirala i onda će ga ja. Znamo mi tog čoveka? Evo, intervju. Pa mislim da ga znate, naravno, on je poznat, tako da, eto, od njega to zavisi, pa ćemo da vidimo. Baš puno poznat? Pa da, puno je poznat. Za mene da, za mene jest. Mislim da Beograđani dosta znaju. Stvarno? Mlađi, stariji? Srednjih godina, onako, stariji malo, eto da. Ali dobro, nemoj mi ispitivati sad oko toga. Ne mogu ništa da ti otkrivam. A šta ćete vas dvoje da radite? Ništa. Pa ne, u pitanju je jedna pesma, neka prava i tako to, eto. Prava na tu pesmu i tako dalje. To. Onda možda mogu i da pretpostavim. Da, pa ne možeš. Veruj mi da ne možeš. Ja sam sam u sebi iznenadila kad sam došla na tu ideju. Pa jeste u pregovorima? Pa eto nešto jesmo, pa ćemo da vidimo. Kako je tvoje stanje u emotivnom životu? Da li da slažeš ili istinu da kažeš? Kao sad, kao da li da... Šta da radim? Pa reći ću ti ovako, da sam zadovoljna, da poštujem, da sam shvatila da mi je poštovanje i lojalnost iznad svega. I to je to. Pa
Pa, ovako, baš si mi odgovorila. Da, neću ti reći sada ludo sam zaljubljena, otkidam, ne znam šta. Znači, ono, eto, nekako sam onako u jednoj stabilnoj vezi. Zajednici. Zajednica? Zajednica. Ste se vi registrovali? Pa ne, to je moderno, sada to se više ne zove veza, nego zajednica. A ta zajednica možda bude registrovana? To ne znači da živimo zajedno, to ne znači da živimo zajedno, zajednica smo evo sada ti i ja trenutno i ova klupa ovde. Smo zajedno? Zajednica, da. Onda malo priđi da budemo bliže zajedno, tako. Nego reci mi, jel to? Mi nije velika glava, ni. To je to u stvari? Jel to? To je to. Ne, nije, ne znam. Ne, mislila sam me pitaš za glavu i za kapu. Jel to to? Čekaj sad, da čujemo. Ne, mislila sam stvarno da me pitaš za kapu, da li je to i za glavu. Sigurno. Pa nemam pojma, neću pričam ništa unapred, stvarno ne mogu da pričam ništa unapred. Kad god sam nešto govorila unapred i to sve, na kraju ništa. Patka. A, dobro. Tako da neću ništa stvarno unapred da govorim. Dobro, vi to si srećna. Pa eto, mislim, kao srećna, da. Šta kao, valjda, jer se Pa srećna? srećna i, pa jesam, prema mi je biti tužna, je. Ali kažem ti, ne razmišljam možda o tome, prepustila sam se, neka ide. To je najpametnije. Kad ništa ne siluješ, ono sve dođe samo. Ono što juriš, nikad ne stigneš. Upravo tako. Nikad nisi jurila karijeru. Zašto? Mogla si i otac da te gura i sve živo. Ti bre ništa. Pa nije mogao otac da me gura. Otac je firma za sebe, ja sam firma za sebe. On nikad se nešto puno preterano nije trudio vezano za te menadžerske poslove, medijske poslove. Znači, on je mene samo generalno, što se tiče studija, uvežbavao, pevanje, sviranje, razumeš, i to je to. Ali generalno što se tiče guranja, on je mene pustio da se ja guram sama. Pa da li ti nešto nemaš, neku ambiciju da se nešto laktaš? Zašto? Pa ne, mislim, kako bi ti rekla, ja se bavim muzikom, ja se ne bavim laktanjem na estradi. Zašto? Znači, ne bavim se laktanjem na estradi i stvarno me to ne interesuje da se ja sad laktam kao s nekim, kao sad ja tu gazim preko mrtvi da bi ja bila broj 1, da ne znam ni ja šta mi, stvarno me to ne interesuje. Znači, bavim se muzikom, kome se to sviđa, kome se ne sviđa, molim lepo. Razumeš? Znači, tako da kad imam nešto kvalitetno, ako imam nešto kvalitetno da prezentujem, ja ću to vrlo rado prezentovati, a ako nemam ništa da prezentujem, šta sad ja sedim tamo, ne idu u nekoj emisiji i pričam neke gluposti tamo samo da bi bila na televiziji. Zvezda Granda i ti? Traumatično iskustvo. Zašto? Pa i nije baš bilo toliko traumatično, bilo mi je zanimljivo, moram priznati. Bilo mi je zanimljivo zbog Ćaleta, bilo mi je zanimljivo zbog svih drugih tamo koji su bili. Ko je bio u tvoje vreme u žiriju? Pa oni su se nešto bili menjali na početku, pa posle toga je ostala ustaljena ekipa Miša Mijatović i Steva Simunović i Dragan. I to, tako da, onako, bilo je to lepo jedno iskustvo i sviđala mi se ta koncepcija emisije kakva je bila. Ko je s tobom u toj generaciji bio? Gile, Katarina Grujić, Prijovićka. Mladenovićka? Nije Mladenovićka bila. Ona je bila pa je ispala nešto ranije. Posle koji je još bio je? Ne mogu da se setim. Bilo je tu još. U kakvim si odnosima ostala s ljudima? Pa zašto ja se generalno ne družim slabo se družim, generalno u svom životu imam neke nove ljude, uglavnom su to svi neki stari moji prijatelji, ne sklapam ta neka nova kao sad prijateljstvo i to sve, ali mislim, kad ih vidim, pozdravimo se normalno, to je to, ja nemam ni o kome loše mišljenje. A jeste se družili u to vreme takmičenja? Pa, onako. Imali ste neki hotel, nešto tamo? Kakav hotel? Pa neki tamo gde ste se skupljali velike. A nisam ja tamo išla. Nisi išla? Ti je bila party break. Ja nisam tamo. Ja se sjećam da sam samo došla jedan dan tamo, nešto je bilo kao neka konferencija. I to je bilo to, dok su se oni, svi tamo nešto družili. Pa eto i sad što su se ti družili, jer se druže i dalje, ne druže se. Ko ni sa kim se ne druži, pusti tu priču. Čekaj, ti se nikak nisi družila, nisi išla da piješ kafu? Pa išla sam, kako nisam, išla sam, bilo je tu 2, 3, 4
pevačice. Išla sam ja, sigurno sam Koje išla. su to 2, 3, 4? Pa ne znam, sad ne mogu da ti kažem. Bila sam sa Grujićkom, bila sam sa Vanjom Mijatović, bilo je tu onako par. Mislim, kažem ti, ni sa kim ja nisam se posvađala, svađala, bila u nekim lošim odnosima. Znači, baš ni sa kim. Ni sa Prijovićkom. Pa nisam. Ona ti je komšinica na Bežanijskoj kosi. Jeste, ali ja sad živim u blokovima. Pa dobro, znam, A ali... ostali su Dunja i Dragan gore. Pa dobro, to znam. A ja sam se prebacila u blokove, da. Pa nisam, ne. U kakvom osjećanju ti je ostala Karleuša kao komšinica? Ja, nje se sećam, da. Sećam se da sam je videla jednom u ulici u Rozi trenerci. To mi je onako ostalo baš upečatljivo. Pa ne, znaš šta, to je bilo za nas kao kad smo čuli kao da se doselila Jeca, nama je to bilo kao kao stigla Jelena u ulicu, kao to. Ali slabo smo je... To je bukvalno bila 2-3 kuće od tebe. 2 kuće, da, bila od mene, da. I ali slabo smo mi nju viđali, kažem ti, ja sam je jednom videla, to sam zapamtila, ta Roza trenerka i ono, gornji donji deo. I ona imala kosu, mislim, na paž i to je to, samo sam je tad jednom videla, ono, mi smo tad bili klinci, ono, kad je ona došla, to. Ali nismo se opsedali tamo oko kuće, ko nenormalni. I znaš li da je ona prijavila Viki, kad je Viki pravila, Viki je pravila roštilj i Karleuša je mislila da se zapalila kuća i zvala je vatrogasce. Ali vidi, ja mislim da su tada u to vreme, jedna i druga su baš bile bukvalno ovako jedna preko puta druge. Znači, ono, tako da ja sam pročitala da je negde čak ona i crevo upalila i da je tako da mogla je da dohvati. To sam pročitala, ali ja se toga stvarno ne znam da je to bilo, iskreno. I si viđala Viki? Pa Viki sam viđala, Tašketa isto i to sve. Bila i Nada Obrić tu? Nada je bila, Buba Miranović je bila blizu. Pokojni Šaban je bio odmah isto preko puta nas. Tako, bilo je tu nas, srodnjaka u ulici. Je se družila sa Ildom? Ne, Ilda je bila starija isto tad od nas kad su oni došli. Ja sam se družila sa Mihajlom, družila sam se sa Natašom Kojić. Sa Igorem sam se družila kad sam bila mala. Ali to su, kad kažem mala, to je baš, smo bili 4, 5, 6 godina, znaš, baš deca, razumeš, baš smo bili klinici. Jesi ostala možda u kontaktu sa Natašom Kojić? Pa nisam i mnogo mi je žao što nisam. Ona je otišla za Ameriku, ali generalno mi pre toga smo mi prekinuli neki kontakt kad su se oni malo preselili, kad su otišli vamo. Od Bene? Da. Mislim da je kod Bene, nego tamo. Da, tereni ovi gde su. Tako da, tu smo već generalno onako malo utanjili sa... Pa ali da, ovi ljudi što ne znaju, to znači to je jedno, samo 100 metara dalje bilo presudno. Pa eto, nekako, znaš šta, ja mislim da su prva je Goca, Šaulić, oni kad su se preselili na Dedinje, oni su povukli tu stvari nogu i tu su, kad se Mihajlo celo, nama se faktički društvo i raspalo tad, u tom momentu. Jel postojalo među vama decom ono kao čiji je roditelj popularni? Nema jok, ne. Jeste se takmičili međusobno, ja imam ovu jaknu, ti ove pa... Ma jok, bre, mi smo svi bili lagano obučeni, neko sad, kao Versace. Nije bilo toga kao... Ne, ma jok, ne, baš smo imali zdravo jedno detinjstvo, normalno detinjstvo. Kako bi ti rekla, baš smo se svi družili. Ste se takmičili međusobno? Ma jok. Kao ja bio u St. Moricu, a gde si bila ti na Kopaoniku, ali ja... Ma debre, kažem ti, mi smo bili deca, mi smo bili u Lišni. Šta smo mi tad znali, igrali žmurke u ulici, masne fote i gluposti. I koga si poljubila, Igora Kojića? Nisam, boga mi ne. Koga? Mihajla? Nisam ni Mihajla poljubila. Nisam. Pa ko je bio? Nisam nikog ja poljubila. Pa svi smo se tu cmakali u obraz. Ko je tebe poljubila? Ne, u obraz smo se cmakali tad. To je bila masna fota, ali u obraz. Pa taj nije bila masna. Nije to bila masna fota. Aj, bila nešto posna, nije... Polumasna. Da, posna. Posna fota. Posna. Evo, ti si, recimo, mislim, prva koja je stala ispred moje kamere da je nenašminkana, nemaš problem? Pa nemam problem zato što mislim da sam bila lepša bez šminke, a i ne mogu da se šminkam preko dana i kad je ovako vreme, generalno se ne šminkam i za emisije kad treba da se šminkam, meni je to smrt. Si radila nešto na sebi? Pa, znaš da sam vadila sam silikone iz usana. Boli?
oporavak je jeziv. Usta su ti ovolika, ne možeš da žvaćeš, ne možeš ništa. A što si uopšte gurala silikon? Pa navukla sam se na iglu, majke, stvarno jeziv. Kako se to dogodi? Kreneš Na taj osjećaj. Izvinjavam se, snimam, ako možete samo... Poješće nas kerovi. Nisam međusobno glasno. Nekako sam se navukla kao na taj neki ubod, ono, znaš, kao ja sad kao legnem. Kako si počela? Čekaj, šta se desilo? Počela sam tako što sam rekla, nije me niko nagovorio, ja i moja drugarica tadašnja smo kao sedeli i bilo nam dosadno, imale neke fare viška i kao šta ćemo, ajmo kao da uradimo usta. I mi odemo i ajde sad ono nas, svi se zaustave jednom, dva put, međutim ja se zaustavljala nisam. Koliko si ti ustavila najveća? Nemam pojma, ja ne znam, majke. Pa ne znam, sad bi morala da tražim, ali... Pa bilo je na TV-u, moje usta su bila i na televiziji. Ali, znaš šta, ja nisam imala nikakvih problema. Ono, kao ono da ti se stvore grudvice, da ovako, da onako. Ja sam samo su bila velika. I videla sam da izgledam starije dosta. I ono, to je bio jedan od... Da li da se razumemo, Dosta! Ti nisi imala taj problem da nisi imala usne. Tvoje usne prirodne su bile normalne. Pa jesu, ali nešto, eto kao, to isto kao kad ideš u solarijum i nikad nisi sebi dovoljno crna. Eto, dok se ne ugljenišeš. Dok se ne ugljenišeš i to je to. Evo, ja ne idem u solarijum, prestala sam i to sam prestala. Znači, ja sam sve prestala. I čekaj, otišla stavila... Stavila jednom. Ja kažem, ja bi mogla još malo. I čak sam to uradila na dan snimanja Zvezda Grand. Drugi put. I ja mislim da se pukao mi je kapilar, napravio se taj mali hematu, pa su mi stavljali crveni karmin da se to ne bi videlo da je to plavo. Evo, to je jedna ekskluziva bila. Znači, na dan snimanja. Šta je ti rekao otac? I on znao, bre, to sve krilo. I onda je sam, ne, onda je on počeo da dobija, ono, svaki dan kako me gleda, meni svaki dan sve veća i veća usta, meni kaže, pa ti si se, kao ja tebe, kaže, ne prepoznajem, nešto se s tobom dešava. Tako da, ono, u principu, eto, i onda je došao onaj moment gde sam stvarno skapirala kao, ja, preterala sam. Koliko si imala tad kubika? Pa ne znam, ja to ne znam tebi da kažem. Možda 2, 3, 4. Pa dobro, koliko puta si to uradila već? Pa ne znam, davno je bilo, stvarno ne znam. Išla sam ja to kad on ustanem ujutru i kao ajde odo. Ali dobro, bitno je da sam, bitno je da sam samo to, znaš. Ja ovo ostalo, grudi i to sve sada, ja to nisam radila zato što nemam kompleks. Kao da, čekaj, pusti me da završim. Kako se zove, pošto kao obično, kao ja, kao imaš male grudi, kao imaš kompleks, nemam taj kompleks, znači ono, tako da, apsolutno, ono, zbog toga nisam išla da radim, a i strah me. Čega? Pa strah me tog oporavka, posle toga, ono, čula sam to 2 nedelje, nešto ležiš, pa ovako, pa onako, bolovi, katastrofa. I onda kad sam usne prošla, ono, bila sam baš iz fazona, znači, nema šanse, ono, da ću se seći. Kako je izgledao to vađenje? To ti rascepaju cijela usta, vade, kopaju? Pa ja ležim u lokalnoj anesteziji i ne osjećam ništa. Ali zato kad me zašiju. Znači, bukvalno ono kao kad vidiš ono na filmu je onako zašiveno usta, tako su ti konci onako duž cijele usne i to sve. Pa videla sam da su objavljivale neke ove poznate ličnosti te slike i toga kako to izgleda i to je bukvalno, stvarno izgleda jezivo, majke. I otekneš i svašta. Šta, jel tad u tom trenutku proklinješ one dane kad si išla? Ne. Ma jok, šta da proklinjam? Ja se u životu nikad nisam kajala zbog stvari koje sam uradila, samo zbog onih koje nisam. A šta nisi uradila? Pa nema sad ništa zbog čega se kajem. Tjela. Reci mi, šta misliš o ovoj novoj muzici? Nova muzika mi je super. Nemaš problem, nući, mući i to? Nući, mući. Nemam problem, zato što mislim da treba da pratimo trendove. Mislim da treba da se prilagodimo nečemu što ide dalje. Muzika ide dalje kao što je automobil ide dalje. Da bude savremeno, moderno, se ubacuju neki novi element.
Šta imam problem? Mislim, nije to moj problem, to je njihov problem. Mislim, sad ne mislim, pošto si me pitao za Nuća, ne mislim konkretno na njega. Imam problem što pojedini ti izvođači svoje nastupe live ne izvode live. Pa to nema live-a. To je jedini problem. Znači, što se tiče njihovog predstavljanja, njihove muzike, ume tu da se nađe nešto što je dobro, ima naravno i krša, mislim, tako da nije to samo za novu muziku, to je i za staru muziku i za, nije ni bitno uopšte, to imate i u klasici isto, ali je problem što ta izvođenja nisu live i što ti prosto ne znaš ko su oni, ti ne znaš njihov glas, ti ne znaš ništa, znaš. Pa dobro, ti znaš da i tvoje neki kolege, znači, ne izvode live. Koje? Pa mislim, ove tvoje kolege, mislim, Zvezde Granda i to, znači, kao neki ne znam, nisam naletela na to, iskreno. Koji se vode kao pevači. Nisam iskreno na to naletela, za moje kolege nisam naletela. Znači, ja kad kažem moje kolege, ja stvarno tu mislim majke mi, bukvalno ono na... Ne, ovi se vode za pevača. Pa oni neka se vode kako god hoće, mislim, oni sami sebe tako nazivaju, kako ih narod naziva, to samo oni znaju, mislim, znaš. I ja mogu sebe da nazovem kraljica Elizabeta, pa nisam kraljica Elizabeta. Jesi pevala ti nekada nastupa na playback? Znaš kako, ja izbegavam to baš, znači zato što imam muzičara, nekad imam i band, nekad imam samo muzičara i baš se trudim da izvodim sve što mogu. I jednom smo nešto pustili playback, neke moje pesme. Znači, ja sam shvatila da se ja ne snalazim baš najbolje u tome. Nekako mi je to glupo mi, nekako mi je, prirodno da ja mogu lepo da pričam u svoj mikrofon, da lepo mogu u momentu da odredim koja ide pesma, znaš. Nekako ti nastupi mi se čine da oni svi imaju nekako onako svoj tapa redosled, da tu, znaš, nije mi prirodno mi ne izgleda taj nastup. A jesi bila na nekom od tih nastupa? Ne, nisam. To je samo ono što izvrtim, onako kad gledam tako neke, vide, pa ti izleti. Jesi očekivala da će Prijović kada napravi veliki uspeh? Jesam. Zaista, stvarno da se zezaš? Jesam, očekivala sam, naravno da sam očekivala. Ja sam davno govorila, stvarno za nju neću puno o njoj, da je stvarno jedna od... Šta znači neću puno o njoj? Pa neću puno, sad da pričam, sad ode da razglabam. Ne isto nekim odnosima ili? Pa ne, pa mislim... Razgovarate? Pa nismo se ni videle, kako. Nikad nisi srela Aleksandra Prijović? Kako nikad? Nikad nisi srela Aleksandra Prijović? Pa jesmo, kako je nisam srela, bre, ne zezaj. Smo zajedno bili u takmičenju, zajedno se... Pa posle toga... Ne, sada kad smo komšinice nismo se sreli. Nisi otišla nikada kog imaš malo mleka? Malo mleka, ne trebam, imam ja moju prodavnicu, ne trebam ja da prosim ni od koga, imaš malo mlekeca, izvini. Pa, bliža ti je Prijevićka nego prodavnica. Nije, boga mi. Kako nije Prijevićka, odmah tu a ne znaš prečicu, ne znaš vrečicu. Šta sam htjela ti kažem, da, ja sam, kad se ona stvarno pojavila, sa nama i to sve kad je krenula, mislim sa nama, kad smo svi zajedno krenuli, ona je stvarno bila meni jedan od najboljih pevača narodne muzike što se tiče Zvezda Granda. Znaš. Zaista nije ono... Što se tiče Zvezda Granda, znači jedna od najboljih mi je bila što se tiče ženskog vokala i znala sam da će sigurno napraviti dobar posao i svaka je čast. Eto, to je sve što ću reći. I ulje nisi niti ulje traša. Kako? Ni ulje nisi traša. Ni... Malo praša. Ne sećam se. Amnezija. Amnezija, ne sećam se. Ima ona jedna pesma, anestezija ili amnezija? Uje. Teško pitanje. Ne znam, ne mogu da se setim, ne znam. Jel misliš da se tvoje kolege foliraju? Recimo, gledao sam, evo, na primjer, gledao sam Maju Berović, nije mogla da se seti odmah pesme Teta Irović. Ti? Aj sad, to je stvarno glupost, ne možeš odmah da se setiš, pa mislim odmah se setiš Hajde, na primjer, to je stvarno bio ultra mega giga, znaš, ne možeš sad da se ne setiš, mislim, to je stvarno glupost, nešto što postane onako baš hit, sad, možda ne pratiš nečiju karijeru, ne pratiš nečije pesme, ali nešto što ti je non stop tu i non stop se vrti i gde god odeš da radiš, taj DJ pušta te neke hitove, pa kako ne znaš? Neka pesma Aleksandre Mladenović? Ova njena, bre, prva. Vidiš
ti kako se to... Kako sam se setio, a? Kako sam se setila. Ajde, ti si nova Maja Berović, jel? Nisam ja... Ne. Ne. Tako i Maja, kao ne znam, ono... Ne, ali eto vidiš, Tejne sam se setila, na primjer. Ali čekaj bre, Mladenovićka, znamo ovu njenu pesmu, bre, čoveče, bre. Zima i leto, da, to. Na primjer, jel bi se setila neke pesme Tamare Milutinović? Pa evo sad ovo što je ima cakum pakum, da. Svaka čast, dobro, pratiš. Pratim ja, sve to A Breskvica? To izvini, stvarno, izvini, ali znam evo ovu sa što je bilo što smo gledali ovo na Euroviziji, Beoviziji, ovo gnezdo. Pa dobro, jel bi ti u nečije gnezdo? Imam moje gnezdo. Pa ja rekao, ajde da čujem da li si zaboravila, sam slakala. Ne, moje gnezdo ja imam, ne. A reci ti meni ovako, da li se sećaš neke pesme, sad ću da te navučem na tanak? Kao neke tatine. Ne, sad ću da te navučem na tanak. Čekaj da ti pitam, koja ti je omiljena pesma od tvojeg tata? Koju radi za drugi? Mnogo hitova, znači ja sam... Mnogo hitova. Baš mnogo, preterano mnogo hitova. Koju ti onako voliš? Volim Zlatne strune. Volim ovu što je radio za Dejana Matića, Željo moje. Da, ali dobro, tu ima, znači, i za Bekutu, i za... Ma ima koliko hoćeš, bre, ne mogu, znaš šta... Dolazili ti ljudi kod vas kući? Tad kad si ti bila mala? Ja šta su? I kao, jesi gledala njih kao neke velike zvezde? Ne, ja sam uvijek bila u svom svetu, ja sam se igrala, onda oni samo ovako prođu kroz dnevnu sobu, trpezariju i u podrum dole. I Dragan vodi, to je bila radna soba, mislim i dalje je, ali ja sam tu uvijek bila negdje u svom svetu i to je to. Znala sam kosu i to je to. Mislim Bekute se sećam sa televizije, a ne? Kad sam bila mala. Donela neka čokolada da kaže Džiđo, evo čokolade iz Nemačke. Da, mi posebno volimo kad je iz Nemačke. Pa donosili su svašta. Niko od njih nije stvarno, znači ja ne mogu da kažem, i uvijek su znali uvijek su obraćali pažnju. Pa ja sam pitao konkretno, donela te Bekuta čokoladu ili nije? Jeste, meni je sada Bekuta konkretno... Ne sad, tad? Dobro, pa tad jeste sigurno, ne sjećam se bre čoveče, bila sam mala bre. Amnezija, verujem. Ja se zaboravljam u životu, ništa me ne interesuje. Šta ti je donela Bekuta sad, daj da čujem, šta? Evo, donela je ikonu Belog anđela sad za Božić i to je tako, eto, baš onako bila je sa nama. Eto, to je baš lepo i mnogo volim Anu. Stvarno divan čovjek. Znači da ste i vi jako dragi, čim je došao kod vas porodično na Božić? Da. Jer mislim, ne znam da li je ikada bila negde kod nekoga na Božiću, mislim. Pa zato i kažem, pa evo ja, na primjer, pratim. Znači, ovo od kad je Mrka umro, zapravo prvi put da je ona došla. I proveli ste cijel dan zajedno? Cijel dan. Je li bio još neko ili samo ona? Bio je moj brat iz Mladenovca. Porodično, to je to. Je li vam Ana Bekuta, znači, samim tim kao porodica? Pa jeste, da. Mislim, ja je tako gledam, da. Je li Vesna Zmijanac umela da donese čokoladu? Ne sjećam se Vesna Zmijanac, imam amneziju totalno. Ali di bi dus. Ja ne znam da li su oni radili posle od te 86. 7. Ja mislim da je tad bilo Nekunite crne oči. Ne znam da li su posle toga više i sarađivali. Ja sam se rodila 86. Zorica Brunjslik? Da li su oni sarađivali? Gdje su sarađivali? Zorici nikad neću zaboraviti Brunslika da mi je donela na farmu mi je donela da li ratluk kad je došla kao gost. I ja sam je prezahvalna zbog toga stvarno. Gdje nađe ratluk? Da li je ratluk donela ili baklave, nešto je donela, tako nešto je donela. Kad sam ja bila na farmi i mene to toliko obradovalo. Tebi to bilo kao kuća? Mene je to toliko obradovalo da je tebi ne udobiš. A čekaj, što je to tebi samo donelo? Donelo to samo si učio tebi? Mislim da je to kao bilo možda i od tate, a možda je bilo i od nje, ne znam, ne mogu da se setim, ali uglavnom ona je u ruci to nosila i ja to gledam da je to tako bilo. S kim ne razgovaraš? Ali
da ne lažeš. Evo, ti si osoba koja ne laže ili retko laže? Retko. Pa to, a i sad, nemoj ovo da bude retko. Znaš ono kao... S kim ne razgovaram? Da. Od koga? Od kolega, pa ne, od komšija. Pa kako bi... Ako ne razgovaraš ali vidi, nema niko s kim ja i razgovaram i ne razgovaram. Znači, ja mogu da sretnem pevače na snimanjima emisije, da ih sretnem slučajno u nekom lokalu ili da odem na njihov nastup. Znači, ja se prosto, kako bi ti rekla, ne družim. Imam brojeve telefona, ali se ne čujem, ne dopisujem. To je to, koga pratim na Instagramu, pratim, lajkujem. Dobra, sretneš nekoga i ne javiš se. Pa to ima toga u privatnom životu, a ne ovako. Mene zanima privatno, zanima ovako. Pa nema. Koga si srela, nisam rekla ćao. Koga? Kad? Ti znaš, pa te ne pitaš. Pa evo, ja tebe pitam, pa da vidim da li se ja slažeš. Pa ne znam, pa moraš mi reći. Koga? Ajde, daj ime, ne znam. Pa ne znam kome sam prošla, nisam se javila. Evo, možda sam slučajno, ali ne verujem. Tiki, nemoj to slučajno. Pa ne znam, pa moraš mi reći koga. Tell me. Ne mogu da ti kažem sada da ti čujem. Ne mogu sada da ti kažeš. Ne znam. Želim ti da izjaviš. Ne znam. Nemam pojma. Hladno mi. Dobro, evo sad čim nisi čula da ova provokativna pitanja... Nisu provokativna, pa evo ajde reci mi ime, ja ću ti reći da li jesam ili nisam. Ja sam čuo da se jednom prilikom nisi javila Aleksandri Prijović na nekom snimanju, to sam čuo. Na kom snimanju? Ne znam, neko snimanje, da li je bio neki novogodišnji program ili šta već pre nekoliko godina, da si prošla pored nje onako. Ne, to se nije desilo. To ti je dezinformacija. A Keba kad ti se nije javio, to sam video. Kad Keba? A snimili su vas, prošao pored tebe i Dragana i čao. Jao, to je bio paparaco, prodavnica, da, ne znam, ja uopšte sam tek posle negde nešto to videla. Mi Dragan njega uopšte nismo skontali, ti to znaš. Mi njega uopšte nismo skontali, uopšte ne znam ni kad je on prošao pored nas, ni kad smo mi prošli pored njega. I ja upalim TV i vidim mene i Dragana kao paparaco, lov, kao Keba prošao kao pored nas, kao nismo se pozdravili. Ja prvo nisam ni videla da je paparaco to snimio, nas uopšte, mi smo tad išli završavali američku viziju, nešto. Ja totalno u šoku i onda stvarno sam se zapitala ako nas je stvarno prošao pored, ali ja stvarno njega nisam videla, znači baš ni Dragan nije. A si ga videla posle toga? Pa na televiziji. Ma si ga videla posle toga? A ne. Van televizije? Ne, ja ne, Dragan ga je video na snimanjima, ja nisam, ali mislim da totalno to možda bilo slučajno. Eto, ti ne veruš u slučajnosti, ja verujem. Isto mi je nevjerojatno da ga posle nikad nisi videla. Pa nisam ga videla, kad? Kad? Pa išla si mu u kuću, družila si mu se s decom. Čoveče, mi pričamo o druženju s decom pre 20 godina i više, a ovo je bilo pre 2 godine. Jesi bila ti na svadbi Igora i Severine? Ne. Što nisi bila posle? Ne. Su pravili oni svadbu? Jesu tu u hotelu. Ne znam, stvarno. Ja živim u Americi. Zato što se nisi javila, brate. Da, verovatno, ja živim u Americi. A dobro, to je nešto. I ovako, da čujemo, znači, pošto je dosta poslalo zaista neizdrživo, kada očekujemo nešto novo od tebe? Evo, ja sam ti rekla malo pre. A to si mi rekla, to ne znači ništa. U 5. minutu. To ne znači ništa, nisi nešto rekla konkretno. Čekam da vidim da li će to biti sve kako sam ja zamislila. Ako bude, ide jako brzo. Ako ne bude, onda ću sačekati još malo neko toplije vreme, nešto. I to se bućka se tu svašta nešto kod mene i nekih dueta. Ali imaš 1000, znači imaš ovako, imam najmanje 1000 pesama koji su ogromni hitovi od tvog oca. Da. I što nisi neko uzela od tih? Pa ko kaže da neću uzeti? Ko je rekao da neću uzeti? Mora sve to da se sklopi, sve to mora da ima svoje vreme, glas da me služi. Sad me glas služi fantazija, znači ja ne znam šta je samo, majke moje. U to ime za kraj otpevaj nam pesmu od Katarine Grujić. Jedno đubre obično, sveta zvezda dizala, pa sada žmurim sa drugima ja.
Ja ne mogu da verujem. Hvala. Ovo sve smo dogovorili. Ćao, čao. Ćao, čao.